Oženjeni muškarci su najbolji, šokantna izjava Jovane Cvijanović. Učesnica reality programa Elita Jovana Cvijanović danima je u žiži javnosti zbog navodnih afera sa raznim muškarcima koji su delo domaće estrade i sporta. Ona je sada šokirala cimere pričom da su po njenom ukusu najviše oženjeni muškarci za koje tvrdi da su puni iskustva. Ona je u dnevnoj sobi sa cimerima pričala na temu partnerskih odnosa, pa su se otkrili i nepoznati detalji. Oženjeni muškarci su najbolji jer imaju najviše iskustva. Nije da se sad pravim pametna ili pričam da mi samo takvi odgovaraju. Ali to je istina, ne kažem da sam takve jurila, pošto verujem da će sad da krenu u meni razne priče. Imam drugarice koje jesu bile u takvim vezama, pa su se najbolje provodile. To je super, ali nisam u tom fazonu. Oni imaju iskustva, znaju kako sa ženama. I to mi se dopada, rekla je Jovana. Cimeri su pokušali da od nje izvuku više detalja, ali se ona na to nije upecala. Cetimo, Jovana je u posljednjoj priči bila akter, a vezano za pevača Peđu Medenicu, sa kojim je navodno bila intimna. To je pred kamerama oštro demantovala, te je rekla da imaju skroz drugačiji odnos. Peđa i ja imamo prijateljski odnos i ne znam odakle ljudima informacije da smo zajedno. Neću da jurim zauzete, trebalo je da se desi jedna pesma, ali ja nikome na silu nisam tražila da mi je piše. Mi smo super ovako, ali tu nema nikakve afere, pričala je ona, dok se pevač nije oglašavao previše na ovu temu.